Molekularna biologija je u zadnjih 20, možda čak i 30 godina hit u svetu, ne samo u biologiji. Mnoge stvari se prosto iz molekularne biologije, mnoga saznanja iz molekularne biologije se prenose na svakodnevni život i ono što negde meni kao biologu često onako zapara uši, što se termini kao što su gen, genetički kod koriste u potpuno neprihvatljivom kontekstu.